i moram da gledam u kameru nekako, skroz zaboravim za to i onda tek kad editujem video, shvatim koliko zapravo mrzim sebe. Ćao, ja sam Andreja i dobrodošla nazad na moj kanal i u današnjem videu sam odlučila da snimim Snapchat Q&A pošto nikada nisam uradila ovakav video, a vidjela sam po YouTube-u i također mislim da je jako zanimljiv pošto za razliku od običnog Q&A mogu da vidim vaše lice i mogu zapravo da pričam s vama. Hvala svima koji su postavljali pitanja i hajde da počnemo. Da možeš da povežeš tri stvari na svom telu i tri da smanjiš, koje bi to stvari bile i pozdravno video. Pozdrav za tebe, Broken donja crta Monster 2. Ne bih ništa mijenjala na svom tijelu zato što nemam nikakve komplekse i jednostavno nikad ne bih to voljela da uradim, pogotovo zato što mislim da nekako imam uticaj na mlade djevojke i kada bih ja to uradila, onda bi se mnogi ugledali na mene, a to nikada ne bih voljela, a i zaista ne vidim pojentu toga zato što svi smo rođeni i svi smo drugačiji, svi smo unikatni na svoj način i ne vidim zašto bi to uopšte mijenjali. Jednostavno, niko nije savršen, svi imamo neke mane. Svako ima pravo da radi sa svojim tijelom što hoće, ali ja lično nikad ništa ne bih mijenjala, tako da je. Kada bi otišla na to ostrvo i morala da poneseš samo jednu stvar od šminke, šta bi to bilo? Pozdrav, najbolje si, čao! Pozdrav za tebe i preslatka si i jedna stvar, pa kad bih išla na pusto ostrvo, mislim da ne bih uopšte nosila šminku jer nema potrebe za time, ali ako već baš moram, recimo korektor, ne znam, ali zaista se ne bih šminkala tamo, pogotovo što bih pocrnula i onda mi ne bi ni trebala šminka. Koji ciljevi? Ciljevi, pa ako misliš ciljevi u životu, nemam nikakve planove ni ciljeve. Možda mi je za sad cilj eto da pređem 100.000 subscribera na YouTube, to bi mi bila stvarno velika želja. Ali osim toga, nema možda da završim srednju i upišem fakultet i eto. Nekad posle nađem posao, mada ne volim baš toliko da planiram svoj život i nemam neke baš ciljeve. Koje vrste muzike najviše voliš da slušaš? Najviše volim rock i punk. Omiljena serija mi je trenutno Stranger Things. Inače, završila sam sad tu prvu sezonu serije koju ste mi inače vi preporučili i stvarno sam se oduševila, serija fenomenalna. Malo je strašnija, tako ako se plašite ne preporučujem da gledate, mada je mnogo dobra. Ali inače, omiljena serija svih vremena mi je Breaking Bad. Šta je još bilo, knjiga, pa rekla bih možda Zov anđela, Guillaume Musso i bilo je još neko pitanje, ali nisam stigla da pročitam, sad ću da vidim. Pitanje je da li bi prije bila jednorog ili Pegaz, ne znam šta je Pegaz. Morala sam da googlam zato što nisam znala šta je Pegaz. Mislim da bih prije bila jednorog zato što su mi oni slađi. Piše omiljena pjesma od EKV-a, pozdrav. Pozdrav za tebe Uroše i omiljena pjesma mi je možda Tatu. Nije baš toliko poznata, ali ta pjesma je stvarno odlična, tako da poslušajte ako volite takvu vrstu muzike. Ćao Andreja, moje pitanje glasi, da li ćeš ikada dolaziti u Prnjavor, volim te. Volim ja tebe i baš si divna i u Prnjavor, pa možda ako nekad budem imala priliku, ja bih stvarno voljela da odem u sve gradove, međutim to baš nije moguće, tako da ono, potrudit ću se ako budem imala priliku. Onaj sa, što ima ovako kao krunicu gore, kao Lana Del Rey krunica, taj mi je omiljeni, zato što uvijek kad ga stavite izgledate lijepo i ako skroz nekako posvijetli lice i sve, tako da taj mi je super. Kad bi mogla da se odseliš iz Srbije u bilo koju zemlju, da tamo ostaneš zauvijek, koja zemlja bi to bila i koji grad? Ja uopšte ni ne živim u Srbiji, već u Bosni i baš si divna. Gdje bi se oselila iz Bosne? Pa definitivno tipa negdje u Americi, Los Angeles ili New York. To su mi onako dva omiljena grada. Hoćeš da napraviš meetup u Beogradu i prelepa si. Hvala ti puno i za meetup ne vjerujem da ću praviti ove godine, pošto uskoro je Balkan Tube Fest, tako da ako si iz Beograda, ako imaš priliku da dođeš, onda se tamo definitivno možemo poznati.
a ovako nisam se uopšte, nisam imala priliku da ove godine organizujem kao prošle godine, tako da, eto, ali opet možemo se vidjeti na Balkan Tube Fest. Koji je tvoj najdraži YouTube kanal? Najdraži strani YouTube kanal, u skorije vrijeme sam otkrila YouTuberku koja se zove Simply Dunja crta Kina i ona je stvarno odlična, tako da pogledajte njen kanal ako želite i naravno omiljena YouTuberka već duže vrijeme mi je Maddie Bragg i Tena Mojo. Hej! A, ćao Andreja! Ćao! Šta ima? Sad si u videu, da znaš. Joj, i ti si meni. O, ne mogu da vjerujem da će mi sada plaćem. Nemoj plakati. A, mnogo te volim, znaš kako, znači, savršena se obožavam da gledam tvoje videe. Oj, pa inače, da li snimaš sad? Da, sad si u videu. Pozdravljam sve. Eto, Anđela vas pozdravlja sve. A ja detalje da odgovaram na pitanja. Dobro, izvini, hvala, mnogo te volim, čao. Hvala tebi, čao. Ja bih mogla ovo da snijem do sutra, ali bukvalno. Čao Andreja, volim te puno i zovem se ti ako možeš pozdraviti video i pitanje da ćeš snimati neke DIY video posjet Makedonije. Pozdrav za tebe, Tea, preslatka si i ne vjerujem da ću snimati DIY video zato što to jednostavno nisam ja. Ja nisam tip koji će sad da pravi nešto, ne vidim jednostavno point toga, nisam uopšte kreativna što se tiče toga i zaista ne želim da pravim takve videe. I ako hoćeš, pozove me na Snap, jako bih voljela, volim te puno. Volim ja tebe i sad ću da te pozovem. Ne javlja mi se. Ćao. Ćao. Andreja, jesi to... Jesi to ti? Da, ja sam. Da li sam u videu? Da, u videu si. Hoćeš nešto da kažeš? Hoću da ti kažem da sam jako srećna sada i volim te puno i veliki pozdrav iz Makedonije. E, pozdrav za te, baš si slatka i odgovorila sam i na ona pitanja što si mi poslala kao video. Hvala ti puno. Ništa, volim te puno. Ja tebe, čao. Ćao. Ovo mi je do sad omiljeni video ikada. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam puno što ste gledali, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao.